Bože moj, ove svadbe kako se zaređale. Ako ovako nastavi, ja ću ostati bez jedne slike na zidu. Još kad bila moja Gordana znala izbrisati koji put ovu prašinu. Ja, opet slika. Pa da što nego slika kad smo siromašni ko crkveni miševi. I kako to izgledaš ti? Šta? Šta? Pa vidi kako se obukao tamo, pomislim da sam od tebe napravio čovjeka, ti se oblačiš ko majmun. Pogledaj, čače, ovo je moj stil, to je najnovija moda. To nije stil, nego je to katastrofa. Ne možeš ići budalo jedna kod popa tako obučen ko kreten. Boga ti, jel Božo sam rekao da neće kraljevsko vjenčanje, da budemo neformalni, evo. I šta sad, možemo svi doći ko prasi, jel tako? Ajde gore i obuci se, bogati ko čovjek, obuci nešto. Joj, čače, ne kompliciraj, ali stvarno. Ma ne kompliciram, bogati, pa... Šta je, jesi ti menadžer ili šta si ti? Pa vidiš ti ove na televiziji menadžere nogometne kako izgledaju ko manekeni, bogati. A zato ti ne skidaš iz ove košlje, jel? Nemoj me nervirat. Jer ja, ako sam tebi spasio život, to ne znači da ti ga ne mogu oduzeti. Opet onoš, više prestav s tim, što da oglas u novine. Šta pričaš? Ja to uopće nikome ne spominjem. Kako ne spominješ nikome? Jesi preki dan sve ispričao poštaru. Jesi, jer sam te ja slušao. Dobro, poštaru. Čovjek me pitao kako si, pa sam mu morao reći. A, molim te, poštar te pitao. Bilo bi mi draže da su me 100 put propucali ono noć nego da se možeš hvaliti. Jo, Bože moj, jako si pametan, nema šta. Šta je, ajde, šta se svađate vas dvojica? Pa čača mi opet nabija na nos kako me spasi. Pa pusti ga da uživa, proče ga to. Gordana, ne uživam, ja u tome samo iznosim činjenice. Jer ja nisam čovjek koji se fali svojim uspjesima. A jel, nisam znao da imamo sveca u kući. Slušaj, ja ću tebe zveknu, stvarno. Dosta više, obojca, prestanite. Niste se obukli, niste sliku ovu zapakirali, pa šta ćemo kasniti, to ću se uvijek zbog vas sramoti. Šta se ti dereš na mene? Tebe čekamo, zbog tebe kasnimo. Ajde, zamataj tu sliku, ja idem još nakit staviti. Nakit? Znači još će biti bar pol sata ćemo čekat. Nemoj mi se tu natezaš, pa... Ajde gore, oblači se. Dobro, idem, Boga. Niko ne sluša u ovoj kući, Bože moj.